Govoreći o ekonomiji zemlje, premijer je rekao da je za 8 meseci ove godine budžet u suficitu od preko 20 milijardi dinara, a da Srbija od 2007. ima najnižu stopu nezaposlenosti koja je pala prvi put ispod 16%. Zbog stabilnih finansija najavljuje i veće plate u javnom sektoru. A želim da kažem svim ljudima zaposlenim u javnom sektoru, pre svega policajcima, vojsci, lekarima, medicinskim sestrama, učiteljima, nastavnicima, profesorima, ljudima u sektoru socijalne zaštite, da ćemo mi u septembru ili oktobru krenuti u razgovore sa Međunarodnim monetarnim fondom i da ćemo svakako ići na povećanje plata, kao što sam rekao, u javnom sektoru. Dakle, koliki će to procenat da bude, ja ne bih u ovom trenutku da govorim, ali svakako očekujem da taj procenat bude veći od ne malog procenta kojim smo to učinili prošli put. Premijer očekuje da će dogovor o povećanju minimalne cene rada biti postignut, kao i da će oni koji najmanje zarađuju moći da računaju na za bar 1000 dinara veću platu. Govoreći o odnosima u regionu, Vučić je rekao da mu je žao što zvaničnici Hrvatske neće da se odreknu fašističke prošlosti, koja je ispoljena u njihovim komentarima na godišnjice stradanja Srba koje su ovih dana obeležene. Bez obzira na to, dodaje, Srbija će nastaviti da neguje dobrosusedske odnose, politikom očuvanja punog suvereniteta i integriteta naše države. Od danas članovi Vlade Republike Srbije maksimalno će se uzdržavati od bilo kakve reakcije na komentare i izjave koje dolaze iz Republike Srbije, iz Republike Hrvatske na račun Republike Srbije, ne zato što smo ih se uplašili, zato što su mnogo veliki i mnogo jaki ili zato što smo mi mnogo slabi, već zato što želimo da prestanu sa politikom u kojoj hoće Hrvatsku i Srbiju da predstave kao dve nedorasle i dve nedozrele države koje igraju ping-pong u sopstvenim izjavama. Mi nikakav ping-pong ne igramo, mi smo štitili pravo na život Srba, pravo na dostojanstvo i ništa više od toga. Vučić je još jednom čestitao srpskim sportistima na medaljama osvojenim u Riju i naglasio da je to plod njihovog talenta i truda, ali i sistematskog pristupa države. I vlada sa tim ima veze u toliko što, kao što ste videli, bio sam jedini koji u Srbiji, neko će reći slučajno, pogodio broj medalja koje ćemo da osvojimo. Mi smo ih očekivali i 10, a ja sam rekao 8 i kao što vidite bilo ih je 8. I to sam ponovio 3 puta na konferenciji za novinare upravo na ovom mestu. Bilo ih je 8 zato što znamo šta smo očekivali, znamo kolike su mogućnosti naših sportista, ali znamo i šta je to što je država uradila. Ja sam spreman da prihvatim svaku vrstu ozbiljne debate sa bilo kim van sporta i sporta o onome što je država uložila i moja obaveza da kažem građanima Srbije koliko novca Republika Srbije uložila. A Srbija će, navodi, više od 3 miliona evra isplatiti olimpijcima sa medaljama i to do petka, što se do sada, naglašava, nikada nije desilo. Dodaje da je država preko Olimpijskog komiteta izdvojila više od 8 miliona evra za pripreme olimpijaca. Vučić naglašava da neće dozvoliti nemoralnim i nečasnim ljudima da vređaju naše najbolje sportiste samo zato što misle drugačije od njih. Ja razumem svakog sportistu, on uvek traži i želi više i to je prirodno i normalno. Kapa dole, majstore. Andrija, ti si bre genije, jedan od trojice najboljih sportista, vaterpolista svih vremena. Ne moram da se saglasim sa tomom u svemu, ali ću to na civilizovan način da iznesem i obrnuto. A da prihvatim onaj ološ koji mrzi i koji ništa drugo ne radi, već po ceo dan samo soli pamet i mrzi sve one koji drugačije misle, koji vređa naše najistaknutije sportiste samo zato što nisu i ne prihvataju da misle isto kao oni. Vučić je rekao da neće prisustvovati svečanom dočeku olimpijaca jer nikada nije prisustvovao masovnim manifestacijama, ali i da za razliku od onih koji žele te uspehe da predstavljaju kao svoje rezultate, on to ne želi da čini.